Ako je to miroljubiva koegzistencija, ako se Srbija meša u unutrašnje stvari svih zemalja u okolini, kojih smije da se meša. Ona je za to važno optužena. Ti znaš da oni optužuju da i Milo Đukanović i Kurti i svi naši neprijatelji kaže tamo preko brda, tamo nema Srbije, Srbija ne postoji, tamo je Rusija, kaže, u Beogradu ne postoji Vučić, tamo je Putin. I ti daješ saglasnost našim neprijateljima da tako pričaju. Prvo, čim kreneš o ljudima koji su sa druge strane granice, o svima da su neprijatelji, jer ti kad malo bolje pogledaš, ko su sada ispali prijatelji? Ko su prijatelji? Ja osim Orbana i ne vidim prijatelja. Tako je, osim Orbana ne vidiš ni prijatelja.